I pozdrav svima, Toska TV ovdje. Danas smo u Zemunu. Zemunski kej je blizu, opasan kraj je. Moram da se izvinim mom bratu Darku, prvo što ga nisam zvao. Bukvalno, brate, evo, idem da provam palačinku i begam kući. Sve na brzinu, došao sam na 4 sata u Beogradu. Idemo da probamo palačinku kod Pinokija. Da vidimo kako je to palačinka. Čuli smo da je mnogo napunjena, ovo ono da ne štede. Vidimo kakve su cene. Ja i moj novi šorc, košarkaški. Idemo da probamo palačinku. Ostanite uz video. Pinokio palačinkarnica, palačinkarina. Idemo da probamo, ajde. Evo nas, uzeli smo palačinke kod Pinokio. Ovako oni izgledaju. Brate, ovdje ima barem 2 kila. Znaš ti koliko je ovo teško? Koliko je ovo veliko? Upakovano u foliju. Pa ajde, otpakujemo jednu po jednu. Jedna je njihov specijalitet. Stavim da je ova teža specijalitet. A ova je moja. Piroćanska, Eurokrem i plazma. Čak nisam teo ni Nutellu da uzmem. Eurokrem, bio moj. Nisam toliki ljubitelj slatkog, ali palačinke kod Pinokija mora se probaju. Snimi, molim te. Velika palačinka, topla i dalje. Curi iz nje bukvalno. Ajde da probamo. Samo da ne zagrizemo ovo sranje. Ima plazme, ima eurokrema dovoljno, čak i na ovom početku ima eurokrema, brate. To je retko koju palačinku ima. A ja mislim da ovo nije baš prava plazma. To su to dopiri. Nije. Ali izgleda kao da je su? Ovo je neka mešavina. Tako nešto. Eurokrem ima, brate, snimi, molim te. Ne stavljaju baš kao na oni Reels snimci, ali ga stavljaju, ne štede. I velika, koliko je palačinka? 300-400 dinara, tako. 300-400 dinara. 390. Onako. 390. Za te pare treba bude ovako napunjenje. Kako treba. Nije baš ni jeftina. Realno. Realna priča. Ja imam na dole da ima krema. Ima, ima. Ima, ima. Sad na dole sve više i više. I ima ovog keksa. Za moj ukus 9 od 10. Bukvalno. Testo je isto 9 od 10. Može to da bude još mekše. Imamo sad njihov specijal za kraj. Moram malo probati. Probaj. Ja nisam... Ovo je, brate, duplo teže nego ono moje. E, ovo je ona sa real snimka, brate. Gledaj ti ovo je, evo te, gledaj. Gledaj, gledaj. Od tima se je, brate. Gledaj koliko je puna, gle. Brate, ne smijem da stisnem, će iscuri sve. Moram ovako malo. Pogledajte vi to šta sve tu ima. Ima neko voće. Ovo je Nutella. Pa ajde da probamo. Ovdje ima plazma u mleku. I to je stvarno plazma. Dok je kod mene malo pomešano. I moram nekako da kažem, u ovoj specijal palačinki mi je specijal palačinci ili palačinki palačinci u ovoj specijal palačinku je mnogo testo mekše. Ali je velika. Gdje, curi.
moram da ga vraćam, ej. Ima, da dođe neko voće. Ovo je greška. Pa ima i nešto crveno, vidite. Jagod. Jagode ili višnje. Ali realno, da ti odgrizem ovaj deo da možeš jedeš. Da odgriz? Previše, brate. Ovo je za moj ukus prenatrpana palačinka, realno. Gdje može i da se jede. Ali iskreno ti kažem, moja je lepša. Evo, probat ćeš. Pa ćeš da vidiš. Moja palačinka je lepša. Ne mogu čak ni da spustim, brate. Stavi na kesu. Ma neću, brate, sve ima da ti iscuri. Ovako ima sve da ti iscuri. Za te pare je okej, brate. Samo što je ova prenatrpana. Ne može se jedi. Ova moja je i ukusnija, ali je slađa. Ova tvoja nije ni slatka toliko. Šta ide? Nutella? Da. Nutella se ne osjeća, brate. To je to. Nemam šta da kažem za ovaj video, sem što smo u opasnom kraju, to je Zemunu. Svi ovdje jedu palačinke, snimi tamo inkognito. I lep je ovaj zemunski kej, pretpostavljam da je ovo kej. I to je to. Bacite like, subscribe na naš video. Na naš kanal, subscribe na naš video, like. Da posjećujemo još ovakvih lokaliteta, došli smo u Zemun, brate, opasni kraj, mi se žrtvujemo. To je to, do sljedećeg videa Toska TV iz BG-a. Palačinka Pinokio koja ne može da se jede i koja je teža od kilo.